U Beogradu danas otvara 49. Beogradski internacionalni teatarski festival Bitev. Tim povodom naša gošća ovoga jutra, sa njom ćemo prilistavati štampu, je rediteljka i urednica bloga 49. Bitev-a. Evo i ko je ona. Rođena je 1973. godine u Beogradu. Diplomirala je pozorišnu režiju na Fakultetu dramskih umetnosti, a do sada je režirala više od 40 predstava, od kojih su mnoge nagrađivane na festivalima u zemlji, ali i u inostranstvu. Njene najpoznatije predstave su Ja ili neko drugi, North Force, Život stoji, život ide dalje. Od 2001. godine radi kao dramaturg u Bitev teatru, a trenutno se bavi uređivanjem bloga 49. Bitev festivala. Ona je Jelena Bogavac. Jelena, želimo dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. Kada se pogleda nastavna strana danasa, to je prekrasna, to u stvari. Tradicionalno prekrasna na ovaj datum. Jeste, da. Mi imamo dugu saradnju sa, zapravo još je Jovan Ćirilo ustanovio apsolutnu saradnju sa novinom danas, tako da ovaj, na svakom Bitefu zapravo oni izdaju specijalac koji je posvećen Bitefu. I ovaj, jako lepo... To je nastavna strana, u stvari, kada kupite novinu. Jeste, ali može da se sačuva, jel da, i dobra ideja, ja sada ne prikazujem. No, samo se vi opustite, samo mi pokažete se. Evo, evo vaše kopije, vaše slobodne. Da, eto. Ali, ali danas je veliki dan nekako za umetnike i vole Beograđani Bitev. A jeste, danas je onaj komplikovani, komplikovani dan pun uzbuđenja kada kao zaista kreće. Ustali ste jutro, si pomislili ste prvo šta? Zašto ne spavam još 2 sata duže? Zato što ću do kasno u noć, jel, raditi da, danas? Da, da, pa danas je baš zaista napeto. Zapravo od juče stižu i trupe i... U stvari, mi ove godine imamo taj jedan pilot projekat koji se zove Bitev zona i koji se događa uz Bitev festivala. To je u stvari oživljavanje, u stvari, skvera Mire Trailović, na kome je zapravo Bitev teatar, pored Bajlonijeve pijace, i stvaranje od njega jedne kao pozorišne zone, umetničke zone, kulturne zone za promenu, umjesto onog buvljaka koji je tamo ustanovljen i svaka mu čast, samo kad bi ušao malo u pijacu, a mi ovaj ovde, no, da. I sad tu postoji jedna bina i jako je lepo. Čekajte, gde će lokacijski ispred, tačno? Ispred samog, znači ona već postoji od 13. da, 12. Je zapravo bina ispred Bitev teatra. I, ovaj, i tu je kao gledalište i svakoga dana imamo onako baš niz programa. Ja režiram predstavu čije su probe otvorene i događaju se ispred Bitev teatra, tako da svakog dana 4 su probe i posetioci već znaju da kada god dođu mogu da uzmu učešće ili kao gledaoci ili kao naši, da tako kažem, saradnici u kreiranju te da, neke nove matrice predstave. Ovo je prvi stvari Bitve bez Jovana Ćirilova. Koliko vam on nedostaje kao čovjek koji je sinonim za ovaj događaj? Kao čovjek koji je... Pa da, jako nam nedostaje na svim nivoima. Ali pomislite šta bi on sada uradio, kako bi on ovo sada rešio? Ja mislim da je, sem toga što je to moja stalna lična misao, znači stalno imam neku vertikalan pristup tome šta bi sada Jovan rekao. Mislim da je tako i sa svima nama u Bitefu, da mi to je ekipa koja 10 godina već zapravo radi festival, uglavnom ženska, i mi smo u stvari navikle da ta korespondencija, da to stalno funkcioniše i da je to jedan motor koji u stvari Jovan je onaj koji okrene ključ, da tako kažem. Na što ste posebno ponosni? Šta vam je nekako posebno važno? Šta ste rekli sebi jutro? Jako je lepo što se ovaj Bitev zove uspomeni na Jovana Ćirilova i jako je lepo što su i svi programi koji okružuju glavni program posvećeni Jovanu i jako je lepo da zapravo o njemu pričamo to i kao umetniku i kao kulturnom političaru i kao organizatoru kulturnih manifestacija i kao velikom prijatelju. A najvažnije je toliko stvari da ja sam prosto bih se plašila da vam izložim šta. Vama lično, recimo. Vama lično. Pa jako, naravno, veoma ću se radovati što će ova predstava Herberta Friča, koja večeras otvara Bitev, jako dobro proći kod naše publike. I ne samo kod naše publike, to je predstava koja je prosto svetski hit i izuzetno je divno i dobro da je imamo na otvaranju. Predstava koja se sastoji samo iz jedne reči, a to je klikir, klikiri, i onda ona u tom jednom eklektičnom ritmu kroz različite žanrove zaista vođena, kako kažem, rediteljskom palicom izvanrednog i veoma, veoma poznatog svetskog reditelja, se prelama kroz naše razne asocijativne nizove. Nadam se da će naša publika zaista moći da
zaista uživa. Da, jel ima? I koliko ima? Sve svečanosti koje okružuju Bitev i to svečano otvaranje večeras će gradonačelnik Beograda, direktor Bitev teatra, govoriti na otvaranju Bitefa i mislim da je to jako važno. Bitev je gradska tvorevina, gradski festival, veoma stara, da tako kažem, tradicionalna tekovina, jedan od 4 najstarija festivala te vrste pozorišta u svetu i mislim da je jako važno da se čuva, da je to onako, kako kažem, naš kulturni, na kulturnom talonu kec iz rukava. I kada pročitamo, recimo, šta kaže Anja Suša, koja je i selektorka. Koja je sad ostala sama kao selektorka i ovo je njena prva godina kada to radi bez Jovana. Kada kaže što se tiče predstava, pa da, odlično. Što se tiče predstave, ove godine su važila ista u suštini, kako ona kaže, jednostavna pravila, da pokušamo da dovedemo što više dobro pozorište u Beogradu u okolnostima koje su nam bile na raspolaganju. Pa dobro. To se našoj zemlji podrazumeva da nekako na raspolaganju okolnosti baš uvek nisu srećne. Nije baš uvek, ali stvarno posljednjih godina kroz iglene uši. To su skupe produkcije, velike produkcije, ali ne samo te produkcije, nego i uopšte otvorenost, mogućnost da budemo umreženi sa dobrim svetskim festivalima, teatrima, pozorištima, da možemo da vidimo prvi glavne stvari, dobre stvari, da možemo da imamo uvid u svetsku selekciju i da to u što imamo uvid, možemo najbolje od toga da dovedemo zapravo. Koliko ima ove godine, s obzirom da se reč politika često pominje u nekim naslovima vezanim za Bitev, koliko ima upliva politike i koliko ima političkih poruka na ovogodišnjem Bitefu? Da li ih uopšte ima? Pa da, ima čitav jedan segment, zapravo segment našeg repertoara koji se samo bavi političkim pozorištem. Sad, teza da političko pozorište zapravo ima mnogo različitih žanrovskih teza kojima se možemo baviti političkim pozorištem, žanrom političkog pozorišta. I postoje 3-4 predstave koje su poseban deo naše selekcije koje se bave različitim sociopolitičkim zapravo problemima. Šta je to što muči društvo ovog trenutka? Da, ja mislim da će biti jako interesantna predstava Common Ground Berlinskog pozorišta koja je u režiji izraelske rediteljke koja se zove Raja Lionen, predstava se zove Common Ground i ona zapravo govori o našim emigrantima danas u Berlinu. I strašno interesantno kako su, na primjer, ljudi iz Sarajeva i iz drugih naših praktično gradova u regionu sreću u Berlinu nakon zapravo ratnih sukoba i uspostavljaju zapravo neku, metamorfoziraju svoj novi odnos u tom nekom da li uspevaju tom, da li uspevaju u tome i da se naravno, upoznaju sami kao novi građani izazov, i ja nisam sigurna da predstava govori o tome da uspevaju ili da ne uspevaju, već da to prosto jako težak proces i ono što je dokumentaristički to je da su do materijala za predstavu došli razgovorom sa naravno pravim ljudima, komentarišući prave situacije, što je mislim za nas jako interesantno da gledamo. A kako ste se vi snašli kada je u pitanju novac i organizacije? Sve što velike događaje za sobom povuči veliki novac. Imamo kolegijume svaki dan. I o čemu pričate? Koja je prva tačka na kolegijuma? Naša izvršna direktorka Jelena Knežević i klub njenih producentkinja zapravo koji Bitev sprovodi su zakačile ovako na jednu našu tablu. Potreba nam je žongler, gore nad naslov za novac i to je jedan tako čika koji žonglira i tako počinje svaki naš. Pa dobro, to je duhovito, ali u praksi pa dobro, i cirkus je novi teatarski žanr. Čarom se, jako je teško, zaista, i zaista se vidimo da se to nekako na festivalu ne osjeti. Osjeća se samo utoliko što Bitev traje 8 dana, a navikli ste da traje 15. Znači, nedostaje još, na primjer, dve izvanredno skupe produkcije ili jedna izvanredno skupa produkcija. Sve drugo je tu. Znači, naravno da je samo krivac je novac. Ne, novac nije, pošto novca nema. Šalim se, naravno, znači to nije uticalo to nije uopšte uticalo na kvalitet zapravo naše selekcije i toga što ćete vidjeti na festivalu, samo ste mogli da vidite, eto. Da. I sad kad se... Da, malo pre, apropo te priče, evo, naslovne strane, i to ne samo danasa, nego i politike, malo da raširimo ovu priču, i politike, i Blica, i Kurira, i Informera, migranti, i Alo, naravno. Migranti, da, i Večernjih novosti, Mađari gađali migrante u Srbiji, zaoštravaju se odnosi Beograda
i Budimpešte, zaista one slike juče, ono je bilo jezivo. Mađarska nam vraća izbeglice, sud u Segedinu izriče proterivanje u našu zemlju i jednogodišnju zabranu ulaska. UNHCR kaže Budimpešta ne bi smela da tretira Srbiju kao sigurnu treću zemlju. Albanci, Blic piše, se švercuju kao Sirici, migranti sa Kosova, haos na Horgošu. Kako vi vidite celu ovu situaciju? Je li to počeo rat u Evropskoj uniji? Ovo je baš jako teško. Ovo je baš sad, ne znam kako ja da se odredim, a da ne kažem da je počeo je. Ali čak ne možemo da kažemo ni u Evropskoj uniji. Dakle, to je deo naše teritorije. Da, strašno. Strašne stvari. Svakako da ne smemo da dozvolimo da na šmrkovima gađaju ljude na našoj teritoriji. To je naravno potpuno ponižavajuće i bezvezno i svima jasno kako. I provociranje je zaista sukoba. Pa čak i ove note razmenjene posle toga u stvari diplomatski nisu rešile ništa. Mi smo možda očekivali neko malo izvinjenje. Nismo ga dobili na očekivani način. Hoćemo ga dobiti, što mislite? A ja sam naravno uvek za mirno rešenje i uvek verujem da svaka kriza nekako, ja sam majka. Mislim, ja želim da sve to bude u redu. Prosto rečeno. Čak i novinarske ekipe su napadane. Strašno je. Srpski mediji traže od mađarske vlade da kazni policajce koji su pretukli ekipu srpskih novinara na graničnom prelazu Horgoš. U tom saopštenju se oštro osuđuje napad mađarske policije na televizijsku ekipu, na novinarku Jovanu Đurović, na snimatelja Vladana Hadži Mihajlovića i tonskog snimatelja Miroslava Đurašinovića. To se dogodilo juče. To je strašno. Znači, ja sam gledala novinarku juče na televiziji sa povijenom, ako zavijene dve ruke, stvarno izgleda jezivo. I onda sam uključila i objašnjenje kako se to desilo. Oni su u stvari bili blizu ograde da bi bliže snimili da i kao i samo su u matici nadrljali. Bez obzira, to je smešno je uopšte da analiziramo i kao smešno da je uopšte došlo do sita. I sad naravno postoji... Mislim, to nam je realnost. Ja se sve slažem s vama, ali to je naša trenutna realnost. Dakle, to je kao da se dešava nešto u što mi još uvek ne možemo da poverujemo. I kao još uvek imamo ponos, osjećanja da smo mi zaista izašli u susret kao što svaki put izađemo u susret ljudima kojima je pomoć potrebna. Kako reagovala Hrvatska? Jeste videli tu informaciju nekako organizovano i Hrvati su... Pa i Hrvati i Slovenci zapravo propuštaju, registruju ili ne registruju, propuštaju. Vidi se da postoje nekakva akcija i da neko nešto smislio, nekakva plan, da ljudi imaju plan. Vidi se i vidi se da smo nekako zajedno na toj ruti praktično što jednostavnijeg, ukoliko postoji jednostavno rešenje ove tragedije. Da, kada imate danas veliki dan, a tiče se naše kulture, to je otvaranje Bitefa, a nemate... A imate jednu naslovnu stranu. A nemate više od jedne naslovne strane. Je li imate razumijevanje za to? Imam. U ovoj poziciji naravno da imam. Isti taj Bitef ima i svoju stalnu publiku i to su sve i misleći ljudi koji ovu dnevnu političku stvarnost, pretešku stvarnost naravno žive, jedu kao i svi mi i dišu, tako da Bitef naravno ima i programa, hoću kažem, postoje predstave koje se i bave temom, evo i ova o kojoj sam govorila, i migranata i eto novog svetskog poretka, i bave se i uvek, i Bitef je angažovano mesto za dnevnu politiku. Kako saradnje imate sa Ministarstvom kulture? A to vas pitam zato što, evo, na naslovnoj strani današnjih novina Alo, možemo da pročitamo, to je sve pod znakom pitanja, Marković ministar umjesto Tasovca, a cela priča ta je apropo toga da će biti najvjerojatnije novih izbora ili rekonstrukcije i tako dalje, i da bi moglo da se desi da dođe do, odnosno pretpostavlja se da je Tasovac svojim obraćanjem na Twitteru najavio, nagovestio smenu, tako su novinari to protumačili. Kako Ministarstvo kulture i koliko pomaže vam umetnicima? Pa mi sa Ministarstvom kulture, kako da kažem, kao sa najbližim finansijerima i kao, kako da kažem, ljudima od kojih bi morali da imamo stalnu podršku, zapravo sarađujemo, uslovno rečeno sarađujemo nekako dugi niz godina od kad postoji Bitef. Slobodno se opustite. Pa ne, ja sam potpuno opuštena, mislim. Recite što mi je na duši. Ja sam kao i obično potpuno opuštena, ali ne znam u čemu, verovatno bi da bi trebala da se intenzivira, recimo, saradnja između tako važnog festivala kao što je Bitef za promociju našeg kulturnog, kako da kažem, ajde sad. Da li su vas otvoreno podržali?
Naravno da jeste. Ne, svaki, Marta, vam kažem, mi svake godine zaista tradicionalno imamo podršku i grada kao našeg osnivača i Ministarstva kulture. Naravno da ćemo mi uvek tražiti da ta podrška bude jača, naravno da ta podrška na prvom mestu može da bude finansijska, znači sutra kad se bude procenjivala BITEF-ova važnost, ona nažalost može da se opredmeti njeno značenje samo u količini novaca koji se ulaže u to stvar, pošto su dobri ljudi, angažovani, lepi, misleći, pametni ljudi, stručnjaci odavno oko BITEF-a. I pošto još jednom ću reći, BITEF zaista za našu kulturu na evropskoj mapi, na svetskoj kulturnoj mapi je verovatno najvažnija tačka koju smo uspeli da ispromovišemo, iznjedrimo i napravimo. Mislim da svest o tome uvek treba da bude veća. Ja, znate kada je Parada ponosa? Nedelju. Dobro, pa ne, pitam vas, zato što nekako mi se čini da ove godine se manje priča o tome nego prethodnih godina. Pa evo, juče gledah vesti, priča se taman koliko i treba da se priča. Znači, s obe strane je nekakav onako mirna varijanta, Parada je normalna i potrebna, naravno, govori o zrelosti jednog društva, o demokratskoj zrelosti jednog društva. Mora da postoji, mora da bude organizovana u miru i ne bi smela da ima nikakvih, naravno, uzročno-posledičnih sukoba i mislim da bi svaki sukob bio sramota. Da li je ovo ogroman napredak u odnosu na sve prethodne godine, znamo što se dešava? I verovatno jest, i bravo. Mislim, sad teško je to reći i danas u petak, jer nikad ne znamo šta nosi dan, šta nosi noć, ali eto, ali moram da verujem, dobro, ali moram da verujem da će to ići glatko i normalno ove godine kao jednom normalnom evropskom gradu. Jel vi razmišljate o tome s obzirom... pretenduje na svaki način. Tako, razmišljate vi o tome kakav će to biti dan za Beograd s obzirom da BITEF traje? Nadam se sunčan dan za Beograd. Ne, ali s obzirom da BITEF traje, dakle, može to negde da poremeti, ljudi se uplaše. Svake godine je Parada ponosa u jeste i svake godine je BITEF reagovao veoma angažovano na situaciju oko Parade ponosa. Pa, ili smo jako protestovali usled prebijenih učesnika na Paradi, pa čak su često i naš žir je recimo jedne godine upao u neki problem sa službama da se ne sećamo prošle godine, ali bilo je neke panike, hoću da kažem, i BITEF nikad nije ostao po strani u odnosu na komentarisanje zapravo situacije na Paradi ponosa. Često i predstava koja je tog dana na repertuaru u glavnom ili u pratećem programu na svaki način afirmativno raspoložena prema toj gradskoj tekovini. Želimo vam da srećan početak, srećan kraj. Pa hvala vam puno. Da li je sada neko moment da se zaista ustanovi nagrada? Jovan Ćirilov nagrada, naravno, od ove godine će se svakako ustanoviti. To je specijalna nagrada, znači postoji Grand Prix Mira Trajilović i specijalna nagrada za pozorišna dostignuća Jovan Ćirilov, koja je to sada, koju on na svaki način i definisao, pa je lepo i da i jedino moguće da se ta nagrada zove njegovim imenom. Da, Jelena Bogavac, rediteljka i urednica bloga BITEF-a i ovog 49. BITEF-a, hvala vam puno, Jelena. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. Od danas je 17. septembar, četvrtak, dom